Kao što smo obećali, idemo u Beogradski zavrt. Kažu da se zbog ovih vrućina, slonica, tvigi nekad tušira i 4 puta dnevno. A kako te vrućine podnose pingvini, polarni medvedi, na primer, to će nam sve reći Maja Spirić. Maja, dobro jutro još jednom. Dobro jutro, Dušice. Evo, sada ćemo u direktnom uključenju u jutarnji program da pokažemo kako se tušira slonica. Oni je svakodnevno rashlađuju kako bi ove vrućine lakše podneli, u pravu si, nju tuširaju. Kako ove vrućine podnose polarni medvedi, pingvini, te neke životinje koje dolaze iz hladnijih krajeva, reći će nam Jožef Ezveđ, veterinar u Zoološkom vrtu. Dakle, evo, slonicu tvigi upravo tuširamo i spašavamo i od beogradskog leta. Kako ove druge životinje podnose vrućine? Pozdravljam vas. Pa mogu da vam kažem da ove tropske vrućine dosta teško, podnose i naše životinje, naroče one životinje koje su sa severnijih delova zemaljske kugle, na primer polarni medved, arktički vukovi, tako dalje, ali mi se trudimo da njima ugodimo znači svežom kupkom, mi često menjamo vodu, najbitnije je da imaju uvek sveže vode pred sobom, to što toga tiče dobijaju i voćnu salatu, tako da se izrazim, znači široku paletu voća, povrća, sočnih voća i povrća, lubenice, dinja, krastavaca, tikvice i tako dalje. No, naročito beli medvedi još dobijaju sve ovo, ali da malo bude njima još interesantnije i još da njima malo privučemo njihov prirodno stanište, mi sve ovo, sve voće kabufliramo u ledu. Znači mi to zaledimo i onda beli medved se zanima, otvara sa kandžama, grize taj led, tako da trudimo se da njima bude dobro. Da bude pravi letnji ugođaj. Recite mi, da li ima promjena u njihovom ponašanju sada na visokim temperaturama? Naravno da ima. Pod dejstvom ovih visokih temperatura, oni su, tako da izrazim, sporiji su, da ne kažem da su lenji. Nisu lenji, nego visoka temperatura na njih isto tako deluje. Deluju bez obzira da li su ove životinje i sa Afrike ili sa kojeg kontinenta. Znači, ove su stvarno nesnosne teške temperature i oni se sklanjaju, pošto mi smo obezbedili njima i malu mikroklimu, vidjet ćete i kod ovih belih tigrova, kod vukova i tako dalje. Znači, mi imamo i mali vodoskoke, tako da ipak mikroklima u njihovim volijerima malčice je, nešto malo temperature je niža nego u ostalim dijelovima vrta. Kada ste već spomenuli bele tigrove, oni su, čini mi se, u Zoološkom vrtu nekako zaduženi za prognozu vremena. Jeste, beli tigrovi su naši meteorolozi. Danas sam baš primetio da oko 7:30 bela tigrica je već bila u bazenu. Znači, to je znak da je danas nas očekuje baš težak i veoma topao dan. Samo mi recite na kraju, s obzirom da su visoke temperature, da li ima posetilaca u Beogradskom zoološkom vrtu? Ima posetilaca u ranijim jutarnjim časovima i predveče, ali naravno kao i svi mi, mislim i naši posetioci potencijalni, oni traže hlad i osveženje na drugim mestima, tako da mi ih očekujemo, ali samo kad bude malo lepše vreme. Hvala vam najlepše na ovom razgovoru. Dušice, evo ovom slikom odjavljujemo se iz Beogradskog zoološkog vrta. Hvala Majo za lepu sliku i priču iz ovog vrta.